Veliki pozdrav svim navijačima Vojvodine i svima koji nas gledaju iz hotela Arena u Sloveniji, gde fudbaleri Vojvodine sprovode pripreme za novu sezonu. Večeras razgovaramo sa šefom stručnog štaba fudbalskog kluba Vojvodina, gospodinom Slavoljubom Đorđevićem, kome najpre želimo dobroveče i zahvaljujemo se na izdvojenom vremenu za ovaj intervju. Dobroveče. Prošlo je to četiri, skoro pet dana od kako smo ovde u Sloveniji, pa eto, možda za početak prilika da čujemo kako ste vi zadovoljni sa dosadašnjim radom ekipe, uslovima i generalno da li sve protiče onako kako ste vi to zamislili. Dobro, što se tiče uslova koje imamo ovde, mogu kažem da je za čistu desetku fenomenalna teren, gde smo mi sami na tom terenu, od osoblja hotela, soba, obroka, tako da samo mogu da kažem da imamo najbolje uslove za pripreme. Što se tiče momaka, jako sam zadovoljan, to govorim od prvog dana kad smo počeli da treniramo. Momci pokazuju ozbiljnu energiju, ozbiljnu harizmu, želju da budu pravi ove godine. Malo nas je poremetila povreda Miće Vukadinovića i Busnića. Busnić nije toliko opasno, ja mislim da će se od sutra on normalno priključiti trenizima, za Miću ne znam, tako da sem toga sa svim drugim stvarima mogu da budem zadovoljan. Juče smo odigrali prvu prijateljsku utakmicu protiv ekipe Slaska iz Vroclava, ekipa koja je prošle sezone završila četvrta u Poljskoj ligi, jedna veoma kvalitetna ekipa, pa eto, kako ste vi zadovoljni izdanjem našeg tima, pogotovo s obzirom da smo pobedili sa jednom? Pa dobro, generalno mi bolje da kažemo da prijateljske utakmice nemaju imperativ rezultata. Međutim, kad smo pravili plan i program priprema, stvarno smo hteli da budemo na jednom mjestu 14 dana i da budemo sami. Druga stvar na koju sam ja insistirao da igramo što jače utakmice. Mislim da nam je klub obezbedio najteže protivnike koje je mogao da nađe u ovom periodu kada smo mi u Sloveniji. Sigurno da je Slaska ekipa koja je možda od ove četiri utakmice, pet, ako računamo utakmicu u Novom Sadu koju treba da odigramo, možda i najbolja. Naravno, moram da budem zadovoljan. Čim pobedite tako jednu ekipu, treba da budete zadovoljni. Naročito što smo tu utakmicu završili sa 8 momaka iz Omlinske škole Vojvodine, ali generalno smo odigrali jednu takmičarsku utakmicu, jednu tvrdu utakmicu sa dosta naboja, sa dosta duela, sa ne toliko lepim akcijama i šansama, ali je to bio cilj. Cilj je da kroz ove pripreme odigramo tako jake utakmice, da spremamo igrače za Evropu i da spremamo igrače za ono što nas čeka u prvenstvu. Posle meča ste rekli da je to bila utakmica kakve vas očekuju u Evropi. U drugom kolu kvalifikacije igramo protiv ekipe Panevežisa iz Litvanije, što navijači Vojvodine sigurno s nestrpljenjem iščekuju. Pa, eto, kakve su vaše očekivanje od nastupa na međunarodnoj sceni ove sezone? Dobro, sigurno da javnost, Novi Sad, navijači očekuju da mi prođemo tu utakmicu i da napravimo što veći uspeh u Evropi. I ono što ja mogu da kažem i sad i od prvog dana i u narednom periodu, da ovi igrači, ovaj stručni štab zajedno sa mnom na čelu, da ćemo sigurno sve da uradimo da tako i bude. Ono što mora da se zna, da sad svi igraju fudbal, da nema lakih protivnika. Mi smo i pre par dana, evo i danas smo, nije slučajno, imali ove slobodno popodne, pa smo iskoristili da upoznamo još bolje ekipu iz Litvanije s kojom igramo. To je jedna, videće javnost u dve utakmice, to je jedna ekipa, oni jesu sve, samo nisu Litvanci. Imaju šest Brazilaca, Kolumbijica, Holanđanina, Grka, Kolumbijica. Znači, jedna onako ekipa koja zna da igra, koja je mnogo jaka sa loptom, tehnički su jako obučeni, kao što imaju pluseve, tako imaju i minuse. Ali opet kažem, mislim da je pritisak na nama, da smo mi kvalitetnija ekipa, samo to treba da pokažemo, u šta ja ne sumnjam. Naravno, pored učešća u Evropi, očekuje nas i takmičenje u domaćem prvenstvu. U prva dva kola
dva sigurno najteža moguća protivnika. Kako su vaše očekivanja što se tiče starta prvenstva? Pa dobro, sigurno, raspored je takav kakav je, ne možemo da ga promenimo. Kakav je nama, takav je i drugima. Sigurno da je jako teško kad igrate sa Crvenom zvezdom prvo kolo i s Partizanom drugo kolo, a između igrate Evropu. Uvijek je forma, kroz prva dva, tri kola se juri forma, to nas je malo poremetilo, opet kažem, to je što je, mi smo to prihvatili, spremamo se na svaku utakmicu da budemo pravi, da damo maksimum, da ćemo uspeti u tome, ne znam, ali ono ko što sam ovo pre rekao, sigurno da ćemo svaki put da težimo ka tome da napravimo rezultat. Osim u prvenstvu, Vojvodina sigurno ima visoke ambicije u Kupu Srbije, kao i svake godine. Eto, mala zanimljivost je da je baš na današnji dan, pre godinu dana, Vojvodina osvojila Kup Srbije onom pobedom protiv Partizana, pa da li ste možda gledali tu utakmicu i kako je po vašem mišljenju Vojvodina odigrala tada? Jesam sigurno, mislim, Bogu hvala što je Vojvodina tad osvojila. Vojvodina je za mene, kao što sam rekao dosta puta, jedno od najvećih klubova u staroj Jugoslaviji, a ne sad u Srbiji. Naravno da sam gledao tu utakmicu, utakmica jako, jako onako teška, sa mnogo naboja, mnogo emocija. Imali su pobedu do pri kraja utakmice kad je Pavlović dao onakav štoper da dao onakav gol Makazicama, ono stvarno jedna utakmica koju onako retko kad si igra u životu. Mislim da je Vojvodina tada imala jedan jako, jako ozbiljan tim, iskusan tim, predvođena Nedom Latovićem. Stvarno, po meni je bilo zasluženo da osvoji, u tome su uspali. Ekipa je dosta podmlađena ove sezone, čak možemo suštinski reći da je nova ekipa. Šta je ono što bi trebalo da budu glavne njene karakteristike? Ekipa jeste podmlađena, otišlo nam je devet igrača, ako možemo tako kažemo, iz standardnih tih 11 igrača koji su igrali većinu utakmica u prošloj sezoni. Ali plan koji je napravila uprava sa sportskim direktorom, ja sam to maksimalno podržao. Zašto? Zato što smatram da Vojvodina kao fudbalski klub i omladinska škola Vojvodine, da je uvek imala jako kvalitetne momke u omladinskoj školi i da klub treba da se oslanja koliko je moguće i na tu decu. Ja imam sreće da sad imam pet igrača, Zukića, Topića, Novevskog, Malo Kabića i Miletića, pet super talentovnih igrača. Sigurno da im trebaju iskusni igrače, kad kažem iskusni igrače, ne igrače preko 30, 31, 32, nego da se napravi jedan spoj između mladih igrača i igrača nekih srednjih godina, da siguran sam da ćemo igrati utakmice gde ti igrači moraju da dobiju punu minutažu i da pokažu svoj potencijal. Pokušat ćemo sad i kroz ove jake utakmice da ih očeličimo, da oni vide, da počnu da veruju u sebe, jer znam da su manje igrali prošlih sezona, da kroz ove utakmice steknu samopouzdanju i veru u sebe, u svoje kvalitete, ujedno i u mene i u ovo što ja hoću da implementiram u ekipu. I bit će tu oscilacija, bit će tu uspone i padova, to je normalno, ali opet kažem, mislim da će ove godine Vojvodina da ima jedan spoj iskustva i mladosti, da će prosek biti ekipe 23-24 godine i ja mislim da je to jedan pravi put da ti igrači mogu da se prodaju, da Vojvodina može da živi i od prodaje igrača, a ujedno i da bude konkurentna i u prvenstvu i u kupu i u Evropi. Vojvodini su se ovog leta za sada priključila tri nova igrača, Aleksandar Busnić, Dušan Stevanović, s kojim ste već sarađivali u Radniku, i Luka Cucin. Pa eto, ako možemo da čujemo po kojoj reči o svakom od njih i šta je to što oni mogu da donesu ovoj ekipi? Sigurno, Duleta Stevanovića sam upoznao dok sam bio trener u Radniku iz Surdulice. To je jedan jako kvalitetan igrač i pre svega momak. On je u svakom klubu bio kapiten, kod mene dole bio lider, ima jaku harizmu, ima prave fudbalske sposobnosti u svakom pogledu. I na terenu i van terena. Čovek koji može da igra ili momak pod pritiskom, koji zna šta je veliki klub, koji zna da igra velike utakmice, uvek je bio pravi kad je bilo najpotrebnije i na moje insistiranje je došao u klub i ja sam siguran da će Vojvodini mnogo pružiti i da će Vojvodina njemu zaraditi. Što se tiče Busnića,
i on je kapiten bio u Radu, momak koji je bio reprezentativac, koji je jako mlad, postao kapiten Rada, igra je standardno, jedan modern zadnji veznik koji igra u oba pravca i isto je jako, jako kvalitetan momak. Što se tiče malog Cucina, to nam je igrač koji je završio Partizanovu omladinsku školu, koji je jako tehnički i taktički obučen, pritom je jako mlad. Mislim da je on prava konkurencija za Bjekovića, slični su godina, mislim da je on stariji od Bjeke godinu dana, mislim da mogu da se dopunjuju minusi Bjekini i Cucinovi i plusevi, mislim da kad napravimo taj neki miks i spoj, dobit ćemo dva kvalitetne igrača. Znači, dobili su sad pravu konkurenciju i dobijamo ono što nam je do ovog momenta najviše značilo, ponavljam, konkurenciju na desnom beku, sem Bjekovića nismo imali nikoga. Vi ste vašu trenersku karijeru počeli u mlađim kategorijama Crvene zvezde, gde ste imali dosta uspeha kako u domaćim takmičenjima, tako i u UEFA Ligi mladih. Ovde u Vojvodini, u sadašnjoj seniorskoj ekipi, takođe ima dosta igrača koji po stažu mogu čak i da igraju i za omladince, dosta njih je igralo za omladinsku ekipu prošle sezone. Da li je to bio jedan od razloga zbog kojih ste se odlučili da prihvatite poziv Vojvodine ovog leta? Dobro, sigurno, sve što si rekao, to je tako i moji prvi početci su bili sa mlađim kategorijama. Po meni to je jedan ispravan put, to je jedan put po meni kojim bi trebao svaki trener da prođe, jer mislim da kroz decu dosta stvari može se nauči. Sigurno da posle kad sam došao u Surdulicu, imao sam vrlo onako mešovit sastav, ali isto sam imao dosta kvalitetnih i mladih igrača i uspeo sam da napravim taj spoj, kao i što sad uz Božiju pomoć i ono što ja verujem i moj stručni štab, da i to sprovedemo, da napravimo tu neku pozitivnu energiju, da napravimo taj spoj o kome sam do sad pričao. Sigurno i da nije ovakva priča, da je ekipa Vojvodine iskusna, kad sam dobio prvi put poziv Vojvodine, nijednog momenta nisam, iako sam imao neke i ozbiljnije ponude i finansijski mnogo bolje, Vojvodina je za mene klub koji se ne odbija. Nijednog momenta nisam imao dilemu, još plus kad sam čuo kakav je plan i program koji hoće klub da sprovede, naravno da sam digao obe ruke. Tako ako mogu da kažem da sam spojio sve ono što mi se sviđa u Vojvodinu i da će Bog da uspemo svi zajedno da to sprovedemo. Prošle sezone ste napravili istorijski uspeh sa Radnikom, gde se posebno izdvojio jedan bivši igrač Vojvodine, Milan Makarić, koji je postao i najbolji strelac lige. On je nedavno izjavio da bi voleo da se jednog dana vrati u Vojvodinu, što je svakako lepo da jedan igrač ima želju da dođe u Vojvodinu, a ne u neke, da kažem, druge klubove u Srbiji. Kako je vaše iskustvo u radu sa njim i, eto, ajde, zbog navijača da pitam, postoji li možda neka šansa da on uskoro pojača Vojvodinu? Meni generalno kao treneru je jako bitan odnos sa igračima. Mislim da kroz trening, ako nemate pravi odnos, iskren odnos sa igračima, ipak oni igraju na terenu. I meni je to jedna od osnovnih stvari da pokušam da svakom igraču u timu, da li kroz priču, da li kroz minutažu, kroz pažnju van terena, on mora se osjeća kao čovek tima. Ne sme niko se zapusti i mislim da je svaki igrač bitan tu. Bogu hvala, napravili smo zajedno, ipak igrači su napravili, ja sam uvijek, kad se napravi dobar uspeh, uvek igrači to sprovode, a neuspeh uzima trener na sebe i ja stvarno to tako mislim. Imao sam sreću da imam tako kvalitetne momke i uspeli smo to napraviti. Što se tiče Makarića, on je jedan specifičan momak koji je dosta, koji je imao jedan ozbiljan kvalitet. U mlađim kategorijama bio je kapiten generacije Vojvodine, jedno od boljih u istoriji Vojvodine. Posle omladinskog staža malo je luto po klubovima, nije se snašao, ali to je generalno problem igrača koji izlazi iz omladinske škole, prelazi iz omladinske škole u seniorski fudbal, tu su uglavnom igrači i gube. Kad sam ja došao u Surdulicu, ja sam imao sve podatke, ne samo o njemu i o drugim igračima, i znao sam njegov potencijal, i znao sam kakav mu je narav i kako s njim treba da se odnosi.
i odmah, mislim da u prva dva dana sam imao ozbiljan razgovor s njim, video sam potencijal i njegov ljudski, dogovorili smo se kako da te loše stvari ostranimo, da te dobre izbacimo u prvi plan i mogu da kažem da je to momak koji je odigrao celu sezonu. Prve dve utakmice je izašao iz igre, ostale mi je sve, ja mislim po nekom mom proračunu da je odigrao sve utakmice po 90 minuta, da je imao jednu briljantnu sezonu. To je momak s kojim sam, ne samo s njim i sa drugima sam i danas u kontaktu, ali s njim se sad u poslednje vreme dosta čujem, traži inostrani angažman, ali ima jako, ja bi od srca želeo da napravi jedan milionski transfer, da se obezbedi, ne to zaslužio. S druge strane, znam da je jako vezan za Vojvodinu, da prati dešavanja, plus što smo sad je sad u stručnom štabu i Peđa Ranđelović koji je radio s njim i individualno usavršavanje tih napadačkih stvari koje su njemu bile preko potrebne, tako da mu onako puno srce da smo mi u njegovom gradu, prati Vojvodinu i sigurno da bi mu bila velika čast i zadovoljstvo da igra u Vojvodinu. Ako ne sad, možda za par godina, ja sam ubeđen da će jednog dana biti u Vojvodini. Rekli ste da igračima pokušavate da prenesete vaše ideje i da im usadite one vaše zahteve u igri koje tražite. Da li možete nam kažete, eto, kakva je neka vaša fudbalska filozofija i da li biste možda mogli da izvojite nekog trenera iz svetskog ili evropskog fudbala za koga, neću kažem da je to sad neki uzor, ali neki kolega za koga biste mogli reći da ga posebno cenite i poštojete zbog onoga što je napravio i kako mu ekipe igraju? Generalno, ja kao ja sam odrastao i kao igrač u mlađim kategorijama Crvene zvezde imao sam trenere tog starog kova, ako mogu tako da kažem. I prvo i osnovno što sam naučio, to je disciplina. Nije samo disciplina na terenu, nego i van terena. Ponašanje, odnos prema zaposlenima, prema svom kolegi, prema trenerima. Fudbal se svake godine sve više i više menja, fudbal je postao nauka. Jako je teško sad da kažem da su ti neki treneri što se tiče tog nekog stila igre, koji ja sad hoću da igram, da od nekog ja to mogu da pokupim ili sam nasledio. Dosta trenera imao sam kroz celu svoju fudbalsku karijeru, stvarno onako dobre trenere, izuzetno sam cenio Slavoljuba Muslina, Ljuka Petrovića, u Rusiji, u Ukrajini sam imao isto ozbiljne trenere, Jurana Nikolajića koji je jedna od najvećih imena u ruskom fudbalu. Imao sam tu stvarno čast i privilegiju da me treniraju, ali od svakog trenera sam uzimao ono što je najbolje i svaki trener ima i svoju lošu stranu. Tako da pokušavam tu neku lošu stranu koju ja imam toliko koliko da kanališem, ali ono što sam imao sreću da naučim od svih trenera, zašto mi je jako bitan odnos sa igračima, smatram, da ne možete vi, ako imate jedan trening od sat i po vremena i ako taj igrač dođe pola sata pre treninga, da u dva sata, u sedam dana, to je 14 sati, da za 14 sati nedeljno vi uspete da vam igrač veruje, da vas razume, da shvatite ideje i zato pokušavam i van tih obaveza da stalno razgovaram sa igračima, da ih ubeđujem, da im podižem samopouzdanje kakve god da su situacije dobre ili loše, da mora se ide dalje. Tako da generalno stil igre ovaj koji hoću da igram i koji se meni sviđa, jednostavno napadački, agresivno, disciplinovano, mislim da ću pokušati ako uspemo da dovedemo, u što sam ubeđen da ćemo dovesti još jedno dva igrača koji će nam se uklopiti u tu neku viziju. Mislim da opet kažemo, su super talentovani momci, imaju ozbiljan fudbalski kvalitet, tako da sam siguran ću to da uspem. Namerno nisam teo da, ostavio sam pokojnog Milana Kosanovića za njega da spomenem. Na kraju, to je čovek koga sam upoznao u Crvenoj zvezdi, s kojim sam slučajno počeo da sarađujem, koji mi je zadnjih 4-5 godina bio moj fudbalski mentor. Davo mi ideje, dao mi treninge, menio mi te neke stvari, tako da ta tragedija me baš pogodila ne samo s te strane, nego i ljudski,
ali sigurno da ono što sam ja pravio i u mlađe kategorije na Zvezde i u Surdulici, on mi je dosta pomogao i to su neke ideje koje sam ja s njim isto razmenjivao i kad sam došao ovde da pokušamo i to ovde da sprovedemo. Bez njega, uz Božju pomoć, ja sam siguran da ću uspeti u tome. Od naredne sezone, eto srećom, publika će moći da se vrati na stadion, doduše u ograničenom broju, ali opet će biti prisutna na tribinama. Koliko je podrška navijača Vojvodine važna za uspehe ekipe u narednoj sezoni i kakva je neka vaša poruka za njih? Prvo, fudbal se igra zbog publike. Teška je situacija bila i stvarno onako bilo malo i tragično da se igra fudbal bez publike, bez obzira na sve te neke muzičke stvari koje su oni pokušali da naprave, da ima publike onako to, ali fudbal bez publike nema smisla. Vojvodini u ovom momentu najviše mogu da pomognu navijači, naročito u situaciju u kojoj smo mi trenutno, jer mi pravimo novi tim. Znači, mi pravimo novi tim, kao što sam rekao na početku naše razgovora, ostali smo bez 9 igrača, dovodimo neki igrači, većina tih igrača prošle godine i preprošle nije igralo uopšte, treba da ih vratimo sa samopouzdanjem, sa verom u sebe, u svoje sposobnosti. Doveli smo 3 igrača, ako da Bog da dođu još 2, znači imat ćemo i 5 Novajlija, tako da su nam oni sad trenutno najbitniji, da daju momcima podršku i energiju, da imaju razumevanja za ovo, u što sam ja ponavljam siguran uz Božju pomoć da ćemo sprovesti, tako da po meni siguran sam da će navijači biti 12. igrač i da će ovim momcima i mom stručnom štabu i meni dati veliku energiju da naprimo odlične rezultate. I za kraj, eto, recite mi još samo, s obzirom da je Evropsko prvenstvo u toku, koliko ste uspeli da pogledate i ko je neki vaš favorit? Dobro, sigurno, Evropsko prvenstvo je kao i svako jako zanimljivo i, ko što sam rekao, i za našu utakmicu u Evropi, za prvenstvo, svi igraju fudbal. I vidite kakvi su rezultati, ima dosta i onako rezultata, onako neočekivanih, ali opet i to je posledica dugih ovih takmičenja i mnogo utakmica koje su odigrali svi igrači u ovom periodu. Ja sam jako malo utakmica gledao, jer jednostavno udarne su nam pripreme, radimo po 2 puta dnevno, dosta analiza, dosta treninga, to uspemo onako na blic da uhvatimo to što možda uhvatimo, ali ubeđen sam sad kad su prošle ove grupe, da sad kad počnu onako prave, onako na kaut faze, da ću naći vremena da odgledam sve do kraja. Favorit vaš? Pa dobro, uvijek je to onako teško da se prognozira, ali ja sam u nekom intervju rekao da mislim da Francuska. Jednostavno, prvaci su, imaju ozbiljan sastav na svakom mestu, igraju zajedno, dobro se poznaju, bez obzira ovo što ide po novina, kakva je atmosfera, ali po meni su oni favoriti broj 1 uvek. Tu su Nemci, tu su još neke druge reprezentacije, ali moj lični favorit je Francuska. Hvala vam puno još jednom i želim vam puno sreće u narednoj sezoni. Hvala vam. Eto, bio je to Slavoljub Đorđević. Do narednog viđanja iz Slovenije. Veliki pozdrav.